Danas se u Skupštini gradske opštine Vračar održava 26. sednica. Ima nekoliko važnih tema, neke su i zakonske obaveze, kao što je, na primjer, tačka koja se tiče usvajanja izveštaja o šestomesečnom izvršenju budžeta. Takođe imamo jedan set tačaka koje se odnose na funkcionisanje preduzeća za upravljanje poslovnim prostorom, poslovni prostor Vračar. Najvažnije od svega je da se na današnjoj sednici raspisuje konkurs za novog direktora, s obzirom da je trenutno VD status direktora u toku i neophodno je raspisati novi konkurs za imenovanje direktora. Takođe se na osnovu toga i menja jedan od članova komisije za imenovanje gradske opštine Vračar, koja će ceo postupak sprovesti i Skupštini dostaviti predlog za imenovanje direktora.